Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... 31. septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Pruga Beograd-Novi Sad u okviru međunarodne brze pruge Beograd-Budimpešta praktično je puštena u saobraćaj 19. marta. Od 20. vozovi saobraćaju i za putnike i konačno vozovi staju i u Staroj Pazovi. Mi se upravo nalazimo na železničkoj stanici u Staroj Pazovi, a moj sagovornik je Nenad Stanisavljević, PR Železnica infrastrukture Srbije. Kada su u pitanju vozovi, dakle, konačno i u Staroj Pazovi, i ono što je interesantno da je veliko interesovanje upravo za vožnju Sokolom u okviru ovih promotivnih cena. Dobar dan, dobrodošli u Staru Pazovu i recite mi... Dobar dan i hvala na pozivu, bolje vas našao i veliko je zadovoljstvo biti u ovoj rekonstruisanoj, obnovljenoj i jako lepoj stanici u Staroj Pazovi. Da ipak krenemo od onog što je zaista interesantno, da je veliko interesovanje za vožnju vozovima, da su karte rasprodate. Imate li podatak koliko je putnika u ovih nedelju dana prošlo brzom prugom? Tako je. Ja moram da kažem da je čak očekivali smo veliko interesovanje putnika, ali se pokazalo da je njihovo interesovanje zaista negde bilo i iznad svih očekivanja i svih procena. Kada govorimo o ovom vozu Sokolu, znači to je voz koji nestaje nigde između Beograda, odnosno železničke stanice Beograd centar i Novog Sada, mogu da kažem da je svakoga dana 7 polazaka, 7 vozova iz jednog iz Beograda i 7 polazaka iz Novog Sada. I najveće interesovanje za ovaj voz i to interesovanje je bilo toliko da je pojedinih dana tokom protekle nedelje Srbija voz koji organizuje, ja se izvinjavam, evo imali smo prilike da što sam prekinuo, ali imali smo prilike upravo i da vidimo Sokola koji je sada prošao kroz stanicu Stara Pazova. Interesovanje putnika je bilo toliko da su kolege Srbija voza, kompanije za prevoz putnika koje upravo organizuju putnički saobraćaj vozova, pojedinih dana morale dve kompozicije da puste u saobraćaj, iako je bila planirana samo jedna zbog izuzetno velikog interesovanja putnika. Nije samo za ovaj voz interesovanje tako veliko, veliko interesovanje i za onaj drugu kategoriju voza, da tako kažemo, koji staje u nekih desetak stanica, uključujući i Stara Pazova, uključujući i Staru i Novu Pazovu. Taj ovaj prvi voz putuje za tih famoznih 35-36 minuta, uglavnom stigne za neka 33 minuta. Ovaj drugi voz koji staje duž čitave pruge od Beograda do Novog Sada, on putuje nekih 55-57 minuta u zavisnosti od reda vožnje, staje i u Staroj Pazovi. I za njega je izuzetno veliko interesovanje i sada već broj putnika koje smo prevezli u proteklih, evo, 6 dana se meri u hiljadama. Naravno, napravit ćemo neki presek, ali sada nam je u ovom trenutku prvenstveno bitno da svi vozovi idu na vreme, a oni idu na vreme, idu po redu vožnje, idu onako kako je planirano. Jeste li spomenuli cifru od 6.000 za prvi dan? Bilo je veliki broj, kažem još uvek, jer sad je postoje tri načina kupovine karata. Jedno je na samim blagajnama, drugo je na kartomatima koji su postavljeni u železničkim stanicama i treće je preko aplikacije koju je napravio, specijalne mobilne aplikacije Srbija voza, i u prvih dan ili dva već je to bila neka cifra od nekih 6.000 putnika. Naravno, to je cifra od kolega iz Srbija voza, ali ćemo i nju pratiti iz dana u dan i red vožnje, kao što smo sada uradili za ovaj vikend, prilagođavati tim potrebama kako bi omogućili svim putnicima da tokom ovog promotivnog perioda po prvo vrlo povoljnoj ceni otputuju iz Beograda do Novog Sada, iz Novog Sada do Beograda ili između stanica do pruge. Moram da napomenem da je cena koja je predviđena u ovom promotivnom periodu, on traje do 30. aprila, do kraja aprila, cena je 300 dinara i ovako niskom promotivnom cenom želili smo u stvari sa jedne strane da vratimo poverenje putnika u železnicu, da se putnici, u ostalom i ovde putnice i Stare i Nove Pazove, znaju koliko je železnica bila praktično gotovo pred gašenjem. Da su na vozovi išli 40 km na sat, da su najčešće bili otkazivani, da je bilo jako puno laganih vožnji. Znači, cilj ovog promotivnog perioda je da se vrati poverenje kod putnika u železnicu,
da se uvere u kvalitet ovih vozova i da nakon isteka promotivnog perioda te putnike ponovo sa druma ili iz automobila ili iz javnog prevoza vratimo na železnicu kao najefikasniji, najkvalitetniji, najbrži i na kraju krajeva ekološki najčistiji vid prevoza. Videli smo u Staroj Pazovi, postoji dakle red vožnje istaknut gde mogu svi putnici to da vide. Takođe sam pitala šta je sa kartomatom, rekao što mi za sada ga u Pazovi nemamo. Hoće li biti? To je stvar koju određuju kolege iz Srbija voza. Oni prate i tokove putnika i interesovanje putnika i ukoliko budu procenili da za tim ima potrebe, oni će svakako ubacivati i kartomate tamo gde za prvu ruku, kako bi se ono narodski reklo, nije bilo predviđeno da ih ima, ali zato je svim putnicima mobilna aplikacija na raspolaganju. Upravo ovaj promotivni period od ovih praktično nekih skoro mesec i po dana je promotivni period gde trebaju da se sagledaju i tokovi putnika, interesovanje putnika i po stanicama i po pravcima. Vidite da još uvek nije saopštena ni cena, komercijalna cena nakon završetka ovog promotivnog perioda. Znači sada i mi sa železnice i pratimo i javnost i tokove putnika, interesovanje građana i u zavisnosti od toga će se raspoređivati i raspoloživi kartomati i komercijalni cijelna cena koštanja nakon završetka promotivnog perioda. Znači, kažem, ovo je period kada se prate svi ti parametri, u zavisnosti od toga će se donositi dalje odluke. Rekoh na početku, u okviru ove rekonstrukcije Stara i Nova Pazova su dobile i rekonstruisane železničke stanice. Dakle, uređena je sama zgrada, uređena je javna površina, zelena površina kao i parking koji se nalazi tamo. Evo, imamo i klupe, možemo da sednemo pa da uživamo u ovom lepom suncu i da čujemo dakle, šta je sve rađeno i koliko je uloženo u samu rekonstrukciju ovih objekata. Ono što je jedna od karakteristika projekta izgradnje pruge za brze pruge iz Beograda Novog Sada je činjenica i da su sve železničke stanice duž brze pruge rekonstruisane. Ima stanice koje nisu decenijama ni uređivane, čak ni okrečene, a neozbiljnije rekonstruisane. Siguran sam da stanovnici i građani i Stare Pazove i Nove Pazove znaju kako su izgledale te železničke stanice pre nego što je urađena rekonstrukcija. Duž čitave pruge uređeni su i Zemun, i Zemun Polje, i Batajnica, Stara Pazova, Nova Pazova, Inđija, Beška, Sremski Karlovci. Da ne pričamo o Novom Sadu, železničkoj stanici koja je potpuno dobila novi izgled i potpuno preuređena i rekonstruisana nakon nekih 50 godina. A kada je reč o železničkoj stanici u Staroj Pazovi, ja bih podsjetio da je to bila železnička stanica koja se nalazila svojevremeno te 1883. 4. 5. na putu Orient Ekspresa na pravcu ovog voza od Pariza do Carigrada, a sadašnji objekat je građen negde sredinom 20. godina i on decenijama nije bio sređen. Međutim, sada se vidi ne samo da je stanična zgrada uređena, da je spolja fasada potpuno sređena, već i unutrašnjost stanice prilagođena i potrebama putnika, što je sa jedne strane izuzetno važno, ali sa druge strane i prilagođena funkcionalnim potrebama železničkog osoblja da oni tu mogu da na najbolji mogući način obavljaju svoje potrebe i izvršavaju svoje radne zadatke. I ono što je jako bitno, to je da je u svim mestima, pa evo i ovde u Staroj Pazovi gde se sada nalazimo, železničke stanice su na neki način centralna mesta u jednom gradu i ovakvim uređenjem staničnih trgova to postoji zaista prijatna mesta ne samo za putnike koji koriste usluge železnice, već i za stanovnike, građane Stare Pazove koje ovde mogu da dođu, sednu, odmore se, uživaju i u lepom pogledu i u lepoj pruzi i čak i ako ne putuju vozom da uživaju u brzim vozovima koji saobraćaju 200 km na sat. A ja bih podsjetio da Soko, znači direktan voz od Beograda do Novog Sada, kroz Staru Pazovu već prolazi 200 km na sat. On negde do Batajnice, od Beograda do Batajnice, s obzirom na gustu naseljenost kroz Beograd ide 120 km, već tu kreće velikom brzinom koju zadržava sve do Novog Sada.
Kada smo već u stanici reč, moram tu da napomenem još jednu stvar, jako bitnu, to je da ponovo upozorimo sve građane, sve korisnike železnice da ne prelaze prugu gde to nije predviđeno. Jer ovi vozovi, ni oni raniji koji su se obraćali tih 40 km na sat, nisu mogli u mestu da ukoče i da se spreče nesreće ako neko prelazi prugu gde to nije dozvoljeno. Međutim, pogotovo ovde kod vozova velikih brzina, i molimo i apelujemo i upozoravamo na sve građane da poštuju propise, poštuju obeležje u stanici i ne prelaze gde to nije predviđeno, kako bi pod broj jedan sačuvali svoj život, a sa druge strane kako bi očuvali bezbednost železničkog saobraćaja kada je reč o brzoj pruzi. Apeli su na sve strane što se ovog tiče, tako su postavljeni i bilbordi duž puteva gde piše nisi brži od voza, dakle treba poštovati. Pa već, ja bih podsjetio, mada je to sad dosta davno tako izgleda za nama, međutim već nekog četvrtog dana testiranja, to je bilo negde 20. 21. januar ove godine kada je testni voz nemačkih železnica koji je radio testiranje pruge dostigao tu brzinu od 200 km na sat. Imali smo situaciju da je posebno tih prvih dana, valjda ljudi se uopšte nisu bili ni navikli na železnicu, a pogotovo ne na te brze vozove koji su se obraćali velikom brzinom i zaista nam se dešavalo da mnogi ne poštuju takva upozorenja i krenu da prelaze prugu i gde to nije dopušteno. Sada već moram da priznam da imamo situaciju da ljudi znaju da voz se obraća, da ide velikom brzinom, da čuvaju i sebe i druge, ali opet nije zgoreg podsjetiti i apelovati i upozoravati da se to poštuje i da se primenjuju sva ta pravila i propisi. Što se tiče samog prolaza, pothodni prolaz je u prethodnom periodu bio jako zapušten. U Staroj Pazovi sada vidimo da su postavljena i svetla, dakle dobro je osvetljenje. Nadajmo se da će to biti tako, da će biti održavano. Hoćete li vi to kontrolisati ili u čijoj će biti nadležnosti? Kako da ne? Upravo kontrola toga, jer znate, nije prijatno ići kroz pothodni prolaz ako je mrak. Pa stvar broj jedan kod cele ove priče oko toga, svi moramo da shvatimo da je ovo naše zajedničko. Infrastruktura železnice Srbije i izvođači radova ne mogu, ako svi ovo ne čuvamo, ne postoji fizički način da vi zaštitite svaki pothodnik, svaku sijalicu, svaki zid. Znači, samo ukoliko svi budu ovo doživjeli kao svoje, ovo jeste naše, ovo jeste i građana, ne samo železnice, ne samo države, ovo je nešto što pripada posebno građanima Stare Pazove, jer su oni tu putuju svaki dan, oni tu žive i nadam se da im je pre svega drago zbog ovoga, da su zadovoljni zbog toga i da im je stalo da to sačuva taj izgled. To je ono što je neophodno. Bez toga teško da ćemo uspeti sve da sačuvamo. S druge strane, infrastruktura železnice Srbije kontroliše sve objekte duž pruge da se njihovo stanje, sad ne pričamo o stanju bezbednosti, nego upravo ovo što ste vi pitali, da izgled tih železničkih objekata bude sačuvan i bude onako kako treba. To kontrolišemo svaki dan. Ovde u Staroj Pazovi smo imali problem, upravo u tom pothodniku smo imali vode. Iole veće kiše dešavalo se da se nakupi voda u pothodniku, to je rešeno postavljanjem pumpi. Znači, cilj nam je upravo kao što smo reagovali u Staroj Pazovi, da pratimo situaciju i gde god osetimo da nešto ne funkcioniše ili da može na drugačiji, bolji način da bude rešeno, da to uradimo što brže i što bolje u interesu pre svega putnika, korisnika železničkog prevoza, a sa druge strane da naša usluga ostane na najkvalitetnijem nivou. Sa tim ciljem je infrastruktura železnice Srbije otvorila i posebnu mail adresu brzapruge.srbrail.rs, gde građani mogu da pošalju i primedbe na funkcionisanje železnice, železničke infrastrukture, da pošalju i neke sugestije šta možda može bolje da se uradi na kvalitetniji način, a nadamo se da će biti i dosta pohvala. A mi ćemo da čujemo naravno šta kažu putnici, a onda se posvećujemo još jednoj temi. Nismo išli vozom, hoćemo da idemo sad, uglavnom putujemo kolima, ali imamo želju da vidimo kako to izgleda. Utisak je dobar, mislim dobro je sve što kažu. Ja isto retko kad i putujem vozom, već to autom idem, ali idem čisto da vidim. Pošto sam vidio na TV-u kako izgleda oko su da se uverim da je to. Sređena je stanica, očišćena. Ti vodim sam, nisam išla zbog ove što su sređivali, sada kad su se konačno sredili. Nadam se, pošto dolazim iz Šida, da će brza pruga proći i do Šida. Jedva čekam.
Dakle, putnici jesu zadovoljni što se tiče samog putovanja vozom. Međutim, postoji nešto što izaziva još uvek nezadovoljstvo kod građana Staropazovačke opštine. To je nadvožnjak Stara Pazova Golubinci, takođe i nadvožnjak Nova Pazova Busije. Svakako, Pazova Golubinci, važan putni pravac. Da li imate podatak šta se dešava? Mi smo u nekoliko navrata pričali o tome. Bilo je poveranja rokova. Kad možemo očekivati da ovaj nadvožnjak bude konačno pušten u saobraćaj? Zadatak broj 1 u realizaciji čitavog projekta izgradnje brze pruge od Beograda do Novog Sada bio je stvaranje uslova u tehničko-tehnološkom i saobraćajnom smislu za redovan i bezbedan železnički saobraćaj. Ovo jeste deo tog projekta, ali moram da priznam da je prioritet bio da se završi pruga i vozovi puste u saobraćaj kako bi putnici i korisnici usluga videli kako izgledaju vozovi velikih brzina na ovoj pruzi. Na pruzi za velike brzine nema putnih prelaza, to je standard koji se poštuje svuda pa i u Srbiji, i u skladu sa tim je putni prelaz koji je postojao na ovoj lokaciji zatvoren za saobraćaj drumskih vozila i počela je i pristupilo se gradnji ovog nadvožnjaka preko brze pruge. Procena je da će već sledeće nedelje, znači početkom sledeće nedelje, krenuti sa asfaltiranje ovog nadvožnjaka u Staroj Pazovi. Kad se završi asfaltiranje, kreću merenja, testovi opterećenja nadvožnjaka i negde je procena infrastrukture Železnice Srbije kao investitora ovog projekta, ali i izvođača radova koji ovde grade pod nadvožnjak u Staroj Pazovi, da bi negde sredinom aprila konačno nadvožnjak mogao da bude u punoj funkciji, a samim tim i celokupna priča izgradnje brze pruge u Staroj Pazovi na neki način završena. Izvinjavamo se i ovim putem još jednom građanima i stanovnicima Stare Pazove zbog toga što ovaj objekat još nije završen. Molimo za još malo strpljenja, jer zaista mislim da ono što je Stara Pazova dobila, putnici i stanovnici, da to zaista zavređuje još malo strpljenja i poverenja da će to u ovim rokovima i biti završeno. Hvala na svim ovim odgovorima, a mi ćemo za sledeća pitanja ponovo da se obraćamo vama, tražit ćemo odgovor u ime svih kojima je potrebno da putuju i da koriste ovaj put. Naravno, tu smo da odgovorimo na sva pitanja i putnike ponovo vratimo železnici. Hvala još jednom. Hvala i vama. Dakle, čuli ste priču sa železničke stanice u Staroj Pazovi o tome kako saobraćaju vozovi, ali takođe i o tome šta se dešava na putnom pravcu Stara Pazova Golubinci kada je, dakle, u pitanju izgradnja nadvožnjaka. Moj sagovornik je bio Nenad Stanisavljević, PR infrastruktura Železnice Srbije. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice promovuju... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo... Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.